Kroz tu posetu mnogobrojnih ministara vidi se kompleksnost funkcionisanja lokalne samouprave i njene nadležnosti. U svim tim posetama smo mi prikazali i rezultate i potrebe i po neki problem. I u oblasti turizma i sporta, i u oblasti energetike, i u oblasti lokalne samouprave i primjene zakona i elektronske uprave, i u oblasti van privreda i obrazovanja. Dakle, potpuno kompleksan jedan sistem je lokalna samouprava i ono što svi primećuju i ministri i međunarodne organizacije koje smo imali pre njih kao najavu je da mi imamo dosta ideja, da su nam ideje uvek inovativne, da imamo dobar prilaz problemima i da ne guramo probleme pod tepih nego ih rešavamo. Dakle, sa ministrom smo razgovarali i o obnovljivim izvorima energije i o mogućnosti da u jednom trenutku toplana počne da koristi pelet, dakle obnovljive izvore koji su tu negde blizu, i napomenuo sam, on je čvrsto obećao da će to konačno rešiti, da je bruka da se elektrodistribucija greje na struju, da struju primenjuje i koristi za grejanje, i još po neke stvari koje možda sad nisu ni za javnost. Da li ste približili malo kroz razgovore bolju saradnju eventualno hidroelektrane Pirot i naše grade? Ako uopšte tu postoji suštinski neki problem, osim bazena. I tu smo otvoreno pričali, dakle, niti smo rekli da je sve u redu i da je ljubav među nama, niti smo rekli da ništa nije u redu i da je velika distanca među nama, nego sam ja rekao kakve probleme imamo sa hidrocentralom, vezano i za bazen, vezano za jezero i branu koja se nalaze na gradskom zemljištu, vezano za Toplodolsku reku i tunel, vezano za kej i puštanje vode. Dakle, stavili smo probleme na sto. Kad stavite probleme na sto i kada o njima razgovarate trezveno i bez velikih strasti, onda možete da dođete do rešenja. Ako se ljutite, a mi nismo tu da se ljutimo, onda problemi ostanu bez rešenja.